Kako ste, Mašo? Mašo, Mićo, Mašo, Medo, kako ste svi? Jeste dobro? Odlično. Odlično. Ja sam jedva čekala subotu i čekam tvoj komentar, ali se hvala ti puno, ali kao što znate, znate zašto sam došla, jel' tako? Naravno. Ali pre toga i pre nominacija ja sam gledala da se danas probala neka pita, ne probala, nego onako dobro se jela. Degustirali su svi. Jeste degustirali? Da. Je li bila dobra? Zaista, svaku pohvalu. Stvarno, da čujem komentare. Snežo, ajde prvo tvoje, vidim da si oduševljena. Dobroveče svim gledaocima, dobroveče tebi. Je li ima još? Da, ja sam oduševljena, stvarno, da je bila odlična. Nema kod ovih, nema koje tu su. Svaka čast, ali zaista sve pohvale. Može da se udaje, može i sve krvi bivšu ili već. Hvala, Snježo. Da pošalje, bit će oduševljena, sigurna sam. Nezima je dobro kuku moja mama. Ti možeš kad hoćeš, tako je. Sve si bolje i bolje. Tako je. Znači, dobro kuku moja mama umesila. Ova sa mesom je bila trunku više soli, ali generalno sve bilo strava. Nije isto. Da, ali stvarno sve... Pozdrav za moju mamu i sve njene pite. Ljubimo se, Tkalala. Pa, s obzirom na malo iskustvo, koliko je malo odlična bila kuća sa mesom... Ko bi rekao da nije spremala? Da, i rekao sam da sam mnogo lošije pite o manje ukusne jeo u ovim buriđunicama. Da i ljudi spremaju svakodnevno po ko zna koliko na dan. Uglavnom, malo više sam nego degustirao. Ja ne mogu da verujem da niste ostavili, molim vas sledeći put da bude neka degustacija. Anja, napravit ćemo posebno za tebe jednu. E, pazi šta si rekla, sledeće subote očekuju da me čeka. Može, napravit ću, obećao vam. E, ja pamtim obećanja. Baš. Da, naravno, samo da čujemo i Požgaja. Dobroveče, narodu koji nas gleda, vidi. Mogu da kažem da je danas pita bila bolja nego juče, odnosno odlična je pita, pošto sam ja kuvar i kuvam sa ljubavlju. Juče je spremala sama pitu, pa nije bila nešto. Ali danas je spremala sa Janjušem, pita je vrhunska bila. Pa vidim da se Janjuš u ćošku raspričao, znači da je dobro jeo. Odlično. A vidi, kada se kuva s ljubavlju, to mora da bude odlično. Verujte mi, jer ja kuvam za svoju porodicu i dajem mnogo ljubavlju. Drugačije je kada spremaš za neku ko ti je drag i kada... Tako da, sa Janjušem je najbolja pita. Aneli i Janjuš, kad zajedno spremaju, veruj mi da je preukusna, preukusna sve. To je najbitnije. Janjuš, da čujemo i tvoj komentar. Ana, ne znam šta da kaže, majke. Toliko si oduševljen. Viš da ne može da ustane kod ovaj glavu. Meni svakog dana kaže kako sam svršao. Stvarno, a si jeo pitu ti, pa degustirao si ti? Bila je... Nisi? Nisa, nažalost. Pa što se tiče pite, iskreno, dobro je spremila baš danas. Danas je baš dobro spremila, pogotovo sa sirom. Ovu sa mesom još ne možemo da uvježbamo, ali... Da, ali sa mesom, ovo sa sirom je tako dobra danas bila, iskreno oduševio sam se. Ali vi kad pričate za tu sa mesom, bila slanija, bila tanja, molim te, u subotu tu baš da spremaš. Vjeruj mi, Ana, meni je sa mesom bila puno bolja. Miću, mora tanje sad kupiti. Meso je meni bila puno bolja, to je sve... Ja tako baš volim. Eto, tako da je bilo, ne znam... Strašne dlaku jaje. To je bilo. Baš je dobro bilo. Ja u životu bolju piti nisam jeo. To mi je baš drago da čujem. Slađo, kažeš tebi je isto bolje sa mesom. Dobre veče, Ana, dobre veče svim našim dragim gledalcima. Jeste, naravno, ova sa mesom je bila bolja, nekako masnija. I to mi se više sviđa, ova sa sirom je bila... Laganija. Laganija nije bila toliko... Suva je bila malo, ali i ona bila ukusna, naravno. Ja sam malo u šoku da vidim. A neko voli suvlju, neko voli. Kako si u šoku, pa bila degustacija danas mjesec, moram da vidim je li bilo dobro ili nije. Ja to stvarno narod želi da vidi kako ona pravi pita. Gledalcima, ja sam pojeo najmanje jedno 100 km pite. Znam šta je pita. Od 1 do 10 je jedna dobra petica, sigurno. Odlično. Ja verujem da se deći put da će biti sedmica i osmica. Od 1 do 10 petica. Ja sam uvijek volila da budem zlatna sredina. Ne, sigurno dobra, ali još malo nešto fali mi kjer. Pa što si jeo uopšte ako ti je od 1 do 10? Upravo su lako. Mi treba da ješ. Još je pite, nije problem. Pa nemoj. A Lakić je bilo dobro? Pa naravno da je bilo, ne znam što je jeo i ja sam vidio da ušte kod 3 pačeta, ali dobro. Pa gde daješ sek ljudi? Pa kod Ramiza, ali nije mi bito. Ajde, kasnije ćemo da otvorimo, da ti damo malo ovaj. Moguće da niko meni neće. Da, ma kažem ovaj... Pamtiću.
ni Trpković, ni Lulu, ni ostale, kako se skroz dobe pekare. Ma ne, što, kad je ovo mala beba, za razliku, kako je napravio, zaista je napravio fantastično, mislim da je Mustafa na aparatima. I mislim da gore društvene mreže, da se sad to šeruje po Instagramu kako ona to pravila, ali da nije imala podršku Janjuša, mislim da to gori ne bi bilo... Gori i u kotežu. Pa dobro, u svemu iskreno. Je bitna podrška. Tako je, tako je. Svemu što radimo u životu je bitno... Ja živimo zajedno. Ponekad za peticu samo od mesa. Ne, ali ja sam baš komentar kao popolu. Stavljamo prostora da može još da mjesi. Jeste. Ja ne pamtim, pre nego što Mića kaže, ja ne pamtim da sam vas nešto pitala da ste se svi složili. Večeras sam pitala da li vam se sviđa pita i svi ste oduševljeni. Mićo? Sjajno. Pa namiđe, poredio pitu sa vrhunskom pitom koja se pravi u Pazarlju, ja ne razumijem, Mića je dao pet, odlično, to je super. Da. To je isto kao da Munju poredimo s Mesije kao fudbaleri. I kažeš, bravo, upravo je to. Ili ima neko još komentar da je oduševljen ili možda nije? Tako da je realno će. Tako, to je to. Ali kad stavite naočare, ja ne mogu da vidim što mislite. Skidna naočama z glave. Jeli? Teodora? Namoli mi kada ga je koristio toga. Vidim da me gledaš, ali ne vidim kako. Pa vidiš da si videla, dobro večer svim gledaocima. Ja mislim da sam jedina osoba u kući, eto možda pored mensura, da nisam tu pitu probala. Nisam ja. Evo, pa eto, ajuta, Tomas, bo mene naravno. Ja imam opravdane razloge, nešto mi je noćas nije baš bilo najbolje i onda nisam htjela, ali vidi ovako, ja sam to pomirisala, onako odokativno. Na miris je bila dobra. Na miris, da, bila je odlična, vidim da su svi oko mene bili oduševljeni. Čula sam dosta komentara, eto da je možda za nijansu bolja bila ova sa sirom, nego ova sa mesom, kaže ova je malo bila. Pa ja verujem da se Aneli sad nekako oslobodila, da će ona sad i da zavoli, ali da se prema bez ne tražimo. Ne, iskreno ti kažem, ona bez Janjuša kad je pravila onu pitu, ova je nekako s Janjušem što je pravila, imala je nek, znaš, za dozu je bila onako bolja, mislim da je sa više lana pravila, eto, tako da, da, s ljubavlju, da, eto, ali, eto, verujem da je odlično. Dobro, dobro. Ja sam došla večera zbog nominacije, ovako morala sam malo da proverim kako ste zadovoljni. Kako